iznenada se u studiju pojavila još jedna gošća, ja nisam ni znao da dolazi i ja sam dobio predivne poklone, to moram da vam pokažem, ne znam, valjda izgledam kao neki medved, a sada će to Denković pokazati. Njega znam, Silvester, onaj mačak iz crtanog filma, ovde je jedna balerina, Darija, pa da vidite dalje, da li je Sunđer Bob ili je Sova, uglavnom, jedna Darija nam je gošća. Ja ne znam da li je njen otac gledao atletiku, pa onu prelepu rusku atletičarku Dariju Klišinu, ali je Darija sa nama. Darija Božić, čao. Ćao. Koliko ti imaš godina? 6. 6, super, lutko. A kakvi su ovo rogovi, šta je to? Irvas? Da. Pa kaži mi, šta si ti sve ovde nacrtala i donela nama da pokažeš ovo? Kakva je ovo učica? Ono je to neka specijalna? Šta je to? A ko je ovo? Mala kuca. Mala kuca. Ali ovo je meni posebno interesantno. Deca se plaše zubara. A šta je ovo? Dva zuba. Ili ideš ti ko čika zube? Idem. Zubi su ti prelepi, znači da ideš, Darija se ne plaši. A ko je ovo? Ovo je mene oduševilo. Dinosaurus. Ima dinosaurusa na ovoj planeti? Dobro, ti se ne stidiš. Zašto sam uveo Dariju u studio? Pa ona, kada dođe u našu televiziju, najviše voli da šikanira mene. Zašto, Darija? Zašto sam ti ja interesantan? Zato što... Pa me čačka, pa me gulica i onda ja ne mogu da radim na radnom mestu. Zašto, Darija? Zato što... Kaži slobodno. Dobro, malo se zbunila. Ili poznaješ tetanu? Sekanu, pardon. Kakvu tetu sekanu? Tetana, je li tako? Da. Da. Ovo je u stvari još jedno naše televizijsko dete i dobro je da se deca rađaju, da ih ima. Neke nemirne smo ostavili kod kuće, bolje bi bilo i bolje što je tako. Deca će naravno ostati sa nama i dalje tokom emisije, kasnije ćemo vidjeti... Da me nacrta i mene, ovo je Pinokio Denković, može i to da pokaže. On je sledeći model, da. A ja da izgledam kao neki medved Brundo, jesi ti gledala kako biš ono... Ruska, Maša i Medved, jesi gledala Maša i Medved? Da. Voliš crtaće? Volim. A gledaš našu televiziju? Gledam. Nemoj da skidaš taj osmeh sa lica, a šta mi Ana dalje gledamo? Da, mi sada, ja verujem da polako se kolegi u režiji trude da uspostave kontakt.